I Dona Show, neko ko je dugo, dugo, dugo na našoj sceni. Prepoznatljiv po nekim ovako interesantnim maramicama koje nosi već godinama, njegov zaštitni znak, a za par minuta saznaćemo i zašto. I pesma koja se i dan danas ori, koja je apsolutni hit po svim klubovima, Samo me povedi, nije važno, kad ili gde, sve jedno. Veliki aplauz, Miki Mecava. A, Miki, kako... Dobro mi došao. Da li se trepu da se... Čekaj, kako pevam, kako pevam? Pevaš odlično, se oduševi. Pa ja prva igram tamo po klubovima da se zna koja je pesma. Ajde, još jednom. Samo me povedi, nije važno. Kad ili gde? Gde je publika? Samo me povedi, nije važno gde. Ostavit ću sve zbog tebe. I ne gada me tu da srce preseca. Ma vratit ću te mali do meseca. Biće od mene nešto, Miki, kad porastem. Kad porastiš. Kad porastem, još sam mala. Velika. Miki, dobro mi došao. Vam bolje te našo. Vidiš, ovo je moj divni crveni tepih. E, osjećam se, baš se osjećam kao da sam na crvenom tepih. Kao da smo u Americi, kao dodala Oscar i to. Ne imam sada Oscar spremne, ali bit će. Kao da nismo u Srbiji, o čemu se radi. O čemu se radi, vidiš ti kako ja to podignem, neki veći nivo. U ovoj nemašteni sad imamo. Miki, pričat ćemo posle na tenane o svemu, o tome kako i koje godine Miki krenuo sa svojom karijerom, kada je prvi put uzao mikrofon u ruki, o tome ćemo sve, ali ovaj deo je vezan za modu, to svi znaju. Ti zaravno ću te pitati, zašto i kako taj deo te maramice, kapice i to, i kako je to sve krenulo? Krenulo je spontano. Znači, Boga mi davno, davno još, Boga mi je 80-ih godina, tako. Kada je počelo, malo mi se proređe kosa. Ja sam imao predugu kosu. Imamo neke slike pa ćemo to vidjeti. A, bravo, odlično. Povukao sam na čerku. Dobro, i onda sam nosio neke trake, pa onda marama. Ja i sad imam kosu. Naravno, malo mi je ređa, ali bi mogo. Malo si proređila. Da, i volim ovako na čelavo da idem. I sa maramama, a sad za njih par godina nešto volim neke kačkete. Pa onda kombinam. Pa vidim, ja sam taj novi fazan. Ja najavila marama, u stvari je kačket. Da, pa sad mi je ovako... Da kamermani malo to dozumiraju, pa se sad poklanjam one stare marame koje imam. Jel da? Pa ja moram da kažem sada gledalcima i publici, ja kažem, zovite Mike, zovite Mike, a Mike se tamo, imamo neku silnu decu danas na televiziji, traže autograme, hoće da se slikaju sa Mikijem. Dobro, pa da. I jedva sam te izvukla, pet puta vičem, zovite mi Mikija. Miki se izgubio u Mećavi. Pa ja se pogledam i u Mećavi stalno. Miki, šta Miki voli da nosi privatno, a šta Miki voli da nosi ili mora da nosi kada je na sceni? Ajde sad, otkrivam tajnu. Ja moram da kažem da, evo, ovako kako me sad vidite, tako sam i privatno i društveno, što bi se rekao. Volim da nosim, jedino što kad idem ovako na nekim gostovanjima, onda koristim odela sa koje volim ove uzane stvari, pošto mislim da nisam loše građen. Mislim, mislim. Molim vas, aplauz za Mikija. Iako me godine gaze, ali ja se ne dam. I kad me neko pita za rođena, odmah se onesvestim. Ako me pitaš, propala emisija. Ne, neću da pitamam posla. U fazonu tog sportskog fazona i takve...